Poštovani naši, eto, došao i taj trenutak da se pred vama pojavljujemo 213. put. Prvi srpski politički špageti Istern. Ulazimo polako, ali sigurno u pakao iz koga se sve teže izlazi, u kome se sve teže diše i u kome se najteže opstaje. Dobroveče, Nenade. Evo, pokušavam da se setim kako je to nekad izgledalo kad sam normalno najavljivo emisiju. I vidiš da je lepo. Ekstra dosadno. Ma jedi gove, prečinate. Ono, smorio, zaspo sam. Pa dobro. Ali znaš što je to? Setio sam se, gde nam je Zorana Mihajlović? Od fukare do pokojne baba, baba Milena. Da, to je treći. Da. Sjetio sam se u stvari, i to ću detaljnije pričati tad, pa zato sam počeo emisiju ovako. Sjetio sam se TV Šapca, udarila me neka nostalgija, jer sam ja sam smislio termin Naša Zoka, tamo. I onda sam zbog toga rešio da vidim kako je izgledalo kada ti uvatiš banku na početku. Nisam, što sam pričao 30 sekundi. Bedi, godi, 30 sekundi, gotovo. Bolje kad vrištim dok ti to radiš, majke. Pa ne, 30 sekundi ne mogu da kažem. Šta? Viš da je ovo smeh, brate. Koji? Šta je bilo? Dobro, šta da radim? Zanimljivo kad se čovjek smeje svojim porama. Da, to je najbolje. To je najbolje. Šalim se. Pa ne, 213. Znači, nije ovaj. Šta, dobar broj? Dobar je broj. 2 i 1 su 3 i 3 su 6. I 3 puta 3, 9. Tako da. Dobro, hoćemo na prvi prilog, šta? Vidim da smo nešto zakucali. Zbunio si se! Zbunili smo se. Zbunili smo se. Zbunio smo se. Zabunio sam se. Ma ne. Evo, ajde, čutaću. Ma ne, nema veze to sa tim. Nema! Nego razmišljam o tome koliko je to sve glupo i smešno i koliko se sve zavitlavaju sa nama u vezi sa tom posjetom koje očigledno je bilo svima da nije moglo da bude realizovano, jer se znao neko nije dozvolio to da se desi. Pa ako se slažeš da krenemo sa tom posjetom koja nije smela da se desi, nije mogla da se desi. Slažem se. A neko je zbog toga ronio suze, a možda je nekom i pao kamen sa srca zbog toga. Mislim da su svi zadovoljni, ja na primjer. I Rusi, i mi, i oni. Osim nas, mi smo jebana stranka. Da, mi običan svet. Da. Glavna stvar je u tome da naši odnosi sa Srbijom niko neće uspeti da uništi. To je lišavanje suverene države prava da ostvaruje svoju spoljnu politiku. Prvo NATO i Evropska unija žele da pretvore Balkan u svoj projekat pod nazivom Zatvoreni Balkan. Takvu vrstu histerije organizovanih napada na jednu malu zemlju, kao što je Srbija, dugo nisam video. I vi ne možete da razumete koliko je bezbrojnih razgovora bilo u kojima je traženo od Srbije da otkaže gostoprimstvo ruskom ministru spoljnih poslova. Ja sam vam ovo sve ispričao sa ljudskim gnevom, pravednim gnevom koji osjećam, koji osjeća svaki građanin ove zemlje. Ja znam da ljudi me gledaju kao ludaka večeras. Tako govori čovek koji je uložio sve svoje snage da Lavrov ne dođe. To je pizdunski, prvo, kako je to išlo? Lavrov se sam pozvao. Je tako? Sam pravu? Šta? Šta u kuhu? Možda je to bio deo dijela sa Putinom za gaz, da kaže, važi, okej, cena, dobro, ali šaljem ti Lavrova malo da... Pa, okej, znači pozvao se. Da, znači kako god bilo, to je Moskva se pozvala, nije Beograd pozvao Lavrova da dođe. Tako je, nije sigurno... U tom smislu, da. Ovaj Vučić rekao, e, baš bismo voleli da nam sada dođe Lavrov. I da ga ugostimo. Znaš, da... Evo Vučić peva. Još se pozvao se na dva dana, jebote. I da, to je... Ej! U sredu ovog stanja, on se pozvao na dva dana. On se pozvao na dva dana
I onda je krenula diplomatska inicijativa s naše strane, jer diplomatski humanitarni letovi nisu zabranjeni. Nisu. Što znači da je ova isti, ova ista sisica okolo zvala telefonom kontrole leta i kukala. Alo, Bugarska! Borisov, Bojko, gde si? Kaže, nije Bojko više. Ja sam u Apsaniji. Evo milion dolara, nemoj da puštate ovog Lavrova pre. Važi dogovore. Zove onda Makedonce. Alo, kako se zvao onaj idiot? Alo. Ono što je uhapšen, što u Mađarskoj. Da, da. Pa nije, on je, ne može on ništa. Pa ne znam, on kao pravi skeč. Kako sam već izvao? Jebote stade. Grujo! Alo, Grujo! Alo, Grujo, zaustavljaj ovaj avion! Pa nije Grujo ovde. Alo, Zajev! Ma nije više ni Zajev, jebote. Ali ovaj pantalonski, kako se zove predsednik njihov, zaustavljaj ovaj let. 2 miliona dolara ti dajem. Važi, ne frki. Zove Crnu Goru. Tamo se već čuje sa svojim starim prijateljem. Gde stoji da si ovaj... Ali dobro, Milo nije tu sada bitan. Kako nije bitan? Pa nije bitan. Pa ko je bitan jebote? Zato što je kontrola leta pod civilnom vlašću ili pod NATO-om u Italiji. Milo je bitan, ali dobro, okej. Okay. Zove on tamo i kaže, nemoj da ste pustili ovog brate lika, on pokušava sad da doleti s jedne strane, s druge strane, s treće strane. Računamo da ćemo oko Crne Gore ponestati benzina, to je kerozina, i da će se vratiti u tri lepe odakle je krenuo, razumeš, Argarepe. I onda je to na kraju svima koristilo. Prvo nama, jer smo se ratosiljali bede. Ono. Bruki. To ti je, ma ne bruki, to ti je ono, znaš, najgori gost. To ti je onaj što dođe pa ti polomi kuću. Znaš onaj, brate, pozove. Ej! Kad kulačine! Ej! Kulačine ovde, tvoj omiljeni rođak, Serđo. I dođe da ti da u goste, ja nismo se vidjeli s tobom. I ti što, šta ćeš da kažeš, jebi ga, nisam. Znam da si tu, bre! Ture prase, evo me ispred zgrade. I onda uđe unutra, sve polomi pijan. E, takav ti je Sergej Lavrov gost. I još ostane 2 dana. Još ostane 2 dana. I dakle, nije došao, ali su onda to oni iskoristili. Prvo, mi smo ispeli pičkice, ko što jesmo. A oni su praktično pokazali koje smo mi pičkice. Tako što su rekli, evo, jadna Srbija, nikakva, nema izlaz na more, mi ne možemo da je priđemo, ona jadna se bori za svoju samostalnost i tako dalje. Mi, sa druge strane, nama laknulo što ne dolazi ovaj budala, nego, vrate, imamo ovoga Šolca, Šolc nije htio da dođe, jebate. Vučić je rekao da je zahvalan Šolcu, zato što je Šolc rekao da će doći čak i ako dođe Lavrov u Beograd. Vraga. Prethodno su se dogovorili oko strategije. Rekao je ovaj Šolc, slušaj me dobro. Ovako mu je rekao, klekni. Klekni na kolena i na lakto, ovako klekni. Vučiću. I onda mu stavio ovako nogu i drugu. Prekrstio na Vučiću ovako i rekao, slušaj me sad. Znači, da zoveš sad, bivšo Šolc je već tu, da zoveš kontrole leta i da otkazuješ jednoj po jednoj. E, to je strategija. I na kraju, Evropa... dobila ono što je htjela, pokazala, brate, da suvereno vlada vazdušnim prostorom, pa i svakim drugim prostorom na svojoj teritoriji. I svima do jaja, jebi ga. Jedino mi ispali kretenije. Da, ne znam šta bi ti rekao, malo me ova ta tvoja gluma malo me iznervirala. Jer, što, pičko? Pa zato što ne verujem da je to bio scenarij, da se to tako dešavalo. Nego? Nego da jednostavno Vučić je htio da ugosti Lavrova. Da je hteo, da je uživio u tome. Ne, znaš zašto? Pa evo, Srbija prihvatila poziv Lavrova da Selaković dođe u Moskvu. Na primer. Kad? Odmah. Lavrov je juče pozvao Selakovića da dođe u Moskvu i Selaković je danas rekao da dolazi. Kontrola leta da radi. Ne, sad će samo što je lako, bombe. Ovde je lako jer si ti okrušen sve NATO zemljama. Mislim, sad će postavljaju bombe. Rusi donekle mogu da lete, velika zemlja. Pa ovo ne može, znaš, čim uzleti, oni mu kaže vraćaj se, imaš bombu. To ti je prva stvar. Druga stvar, Vučić voli da se tako malo inati, dokle može.
Ovo, ja sam pristalica ove druge teorije, što je bilo na naslovnoj strani, čini mi se, baš danas, Amare, da je Crna Gora još jednom spasila čast Srbiji tako što je zabranila... Bravo, braćo Crnogorci. Da, hvala, braćo Crnogorci. Ne znam gde sam to video. Možda ovde, kod mene. Možda, ne, mislim da je u danasu bilo, ali ovde nemamo vikend izdanje. Petak nemamo. I ono što je... Da, nemamo vikend izdanje ovde. Tako da mislim da je bilo ovo što si ti rekao, klečanje i stavljanje noge na glavu, ali Vučić nije hteo. Hteo je da glumi žrtvu da pokaže, jer možda čak ne iskreno zbog toga što je napravio taj ugovor oko gasa sa Putinom, pa da ne bi ispao da on to traži, da on ne otkazuje posjetu, nego da su ovi lepo rešili. Ono što je meni samo u jednom trenutku postavilo znak pitanja iznad glave, a to je okej, ne daš da Lavrov putuje, ne bi mu ni ja dao bolindu. Ali kako onda nemaš ništa protiv da taj Lavrov ide za Tursku, koja je članica NATO pakta, na primer. Ili što neki idu pa da se vide sa Putinom. To što idu da se vide sa Putinom mogu da razumem možda mirovni pregovori. Ali Lavrov i Turska, ne vidim veliku razliku između Lavrova i Srbije. Pa da ne znam da ste primetio da nas jebu onako. Da, ali vidi, nas imaju pravo to da rade zato što se mi inatimo sa njima i nećemo da uradimo ono što treba. Vidi se juče u ovom Vučićevom nastupu na TV-u, vidi se prosto čovek koji ne zna šta hoće. Koji je ukapirao da više ne može da tako radi kao što je radio do sada i da to što je radio do sada nema nikakve veze u tim međunarodnim odnosima. To što sam tebi da dao put da radiš u ovome, kupio od ovog, kupio oružje od onog, da tamo mi je pravi tunel, da mu pare pod... Znači, to više nema nikakve veze. Ili ćeš da sviraš po notama kakve mi tebi serviramo ili jednostavno nećeš biti ni u publici kad naš orkestar nastupa. Tako da ovo je samo još jedan dokaz toga da je Srbija debelo u problemu i da je najviše u problemu zbog Vučićeve politike. Ja i dalje ti tvrdim da ne mogu da budem toliko siguran da će onda uvede te sankcije Rusiji na kraju. Aha. Bez obzira koliko priča i koliko kuka. Vidjet ćemo osnovno šta će biti od posete Šolcu, ali ono što jeste sumnjivo to je da su se i Rusi tako lako predali. Kako sve, da li ti misliš da je Lavrov mogao samo avionom da dođe do Srbije? Mogu vozom preko Budimpešte. Mogu je vozom. Nije mogu. Ne znam, mora nekako da dođe do Mađarske. To je zeznuto jer Mađarska tamo je sa Ukrajinom. Je na zapadu Ukrajine. Mogu je podmornicom. Mogu je Dunavu. Da. Crno more, podmornica, da. Kroz govna, brate. Pa lepo, ova naša. Pravo kroz srpska govna. A mogu i kroz... Izroni ovde. Vidi, obriši se malo. Ne mora se briši, pa Vučić bi ga obrisao. Obriše ga Vučić bi ga obrisao. Gospodine Lavrov, da vas obrišem vlažnom maramicom. Ma ja ću sam ako treba ovako. Ja olizat ću vas. A mogu i tim gasovodom da dođe. Da se ubaca ga taj. Pa zašto ti misliš da Lavrov nije probao ono što su probali na Jazavičaru? Pa to Putin svako mora da prođe taj test. I onda ga stave lepo u gasovod, pritisnu dugme i on... Sećaš se... Ne znam da se sećaš u onim filmovima nekim... Znaš kako kad su se slale putem onih plastičnih cevi poruke... Onda krene pa dođe. E tako, kroz gasovod, puf, ovi ga ne nuvate jer ga prođe gasovod. Ko sad proverava gasovod? Lavrov je mogao da dođe i putem svemirskog broda. Zna se da Rusi vladaju svemirskom tehnikom, iz Bajkonura poleti, op. I samo se spusti. Tako je. Zna se da oni umeju da pikiraju. Tačno gde treba. Tako je, kapsula, ono, puf, se odvoji. Dobro, ako malo omaši, nije problem. Neka padne dole negde kod Duba. Dobro. Ili kod Lajkovca. Ali ajde sve na stranu. Zašto je uopšte ta posta bila planirana? Da nas drkaju. Da nas drkaju, brate. Da nas jebu. Lavrov je rekao da mu je žao zašto nije bilo posete, jer je on hteo još jednom da ponovi svoj stav Rusije po pitanju Kosova, Metohije i Bosni i Hercegovine. Pa to vrapci nas znaju. Vrapci na grani znaju koji je stav Rusije, ili tako, po tom pitanju. Znači, šta imaš ti do toga da dolaziš, čuj se telefonom. Vučić pak, sa druge strane, u sred ove frke, rata, haosa,
Kaže, evo, ja sam hteo Lavrova da pitam kad će da nam stigne helikopter za gašenje požara. Či vi stvarno... Pa to se, mi se pravimo, znaš, mi se pravimo... Tamo bre rat neki je. Mi se pravimo, mi ćemo i Amerikance to pitani, kad će vaš helikopter da sti... Vaš hidroplan, a ruski helikopter. Ma, mislim, razumiješ, to totalno, znači, čisto da nacrtaš sebi... Izdrkavanje. Naravno. To je izdrkavanje nad nama. Nad nama, sa svih strana. Od strane svih. Svih. Znači, Rusi nas izdrndavaju zato što nas teraju da ih primimo, a ovi nas izdrndavaju... Ono što je opasno, kaže, drugarica, sinoć sam sanjala da sam se kresnula s Draganom Đilasom. Kakve meni poruke stižu. Ja mislio nešto bitno je. Svašta. Izvinjamo se šefu, brate. Sad popuno me poremetilo, jebote. Ajmo mi na drugu temu. Ne, čekaj. Bilo neka značajna poenta, jebote. Sam pročitao ovo i sve mi se srušilo. Šta sve ja moram da trpim u vlas? Pa šta ja trpim, meni stigla moram? Pa šta me zbriga, šta ti stigne? Pa stigne, svetli mi ovde. I ja kao ovo nešto hito, brate, treći svetski rat, bombe. Umeđu vremenu je naš predsjednik pokušao da bude, možda će se setiti pošto je druga tema vezana. Možda hoće, da je. Naš predsjednik je pokušao da bude simpatičan, pa je obišao izbjeglički centar za Ukrajine. Ukrajince, kod Vranja je, u Vranju. I srećom nosi pelene. Ne to, nego zbog sveg toga što se dešava i njegovog odnosa prema Ukrajini, tamo je izvršena atentat na njega koji je srećom preživio. Pa kažem, da... Poset u prihvatnom centru predsednik je završio ovde na sportskom terenu. Deca iz Ukrajine su šutirala penale, a golman je bio predsednik. Opa. Srećom nije bolelo. Neko je rekao, nije znao da je u pitanju poseta izbjeglice. Pa je neko rekao malog za lidera opozicije. Ali ne može, Ukrajinac je. Može, šta fali to? Sad će oni dobiju naše državljanstvo. Da. Samo punoletan da postane. Samo da postane eto novog lidera opozicije. Dobro je ciljao. Tačno mi treba. Brate, golmani na malom fudbalu, a bio sam često, znaju, brate, ko je to pakao biti golman, zato što ovi, poslije, ovo su ipak deca. Mislim, ni ovi mali ne šutira, brate, naivno. Znaš kako, na malom fudbalu, ja sam, pošto imam dve leve noge, uvek bio ili onaj bek, kao krljaš, brate, onoga što ide u napad. Još gore. Ili sam bio golman, ja bih ga razumeš, ne mogu kriti. I sad, brate, znaš, običaj je na malom fudbalu, ima careva, oni što ševaju i to, i onda dođu ako kod tebe i pogledaju tako, I da gol normalno. Ali uglavnom, stočarski pucaju, pa gde pukne, razumeš, i kad te odvali u jaja, ti se ne ponašaš ovako. Ovako se ponaša čovjek koji nema muda. Znaš, to je to. Čini mene, brine šta je sa klincem. Šta? Šta je sa klincem, da ga nisu sklonili. Ništa nije sa klincem, predsjednik nije povređen. Vidiš, to je i simbolično, i simbolika... I Bog je na tu loptu natero tamo gde treba. Da, ali on nema muda. Tako da džabe, razumeš? Mi vidimo da on nema muda. Čak nas je DJV lagao informeru kad je rekao da ima. Nema, evo dokaz. Ovo ne možete ovako neko zvekne, te ne zaboli. Nema, već se pre sami ideš. Ovo licna da imaš. Da, nema. Mora da zaboli. Nema. Videlo se to i po poseti Lavrova, vidjet će se to i po poseti Šolca. Jao, teka dođe Šolc. Tako je, brate moj. A ovo je bila samo praktična pokazna vežba da li predsednik ima muda. Nema. Jasno, zaključili smo. E sada, da li to što predsednik nema, da. Ima je neki SNS-ovac, već pomenuta naša Zoka, koja se drznula, zamislite, drznula se, da odgovori na tri pitanja u hodniku.
da odgovori na tri pitanja u hodniku skupštinskom novinaru Nova S. Ona nije čak ni gostovala na Nova S. Na novini Nova. Ne, ludilo, ja sam... Sada ću ti kaj, ja pisao kolumnu, mislio sam da je bila čak na Nova S. Ne, ona je odgovarala... Ona odgovarala na pitanje, ona u hodniku. E sad, ja sam bio, davno bio skupštinski izveštač i sećam se još perioda i pre Mirka Marjanovića. I, na primjer, nama ti socijalisti, ministri, nisu hteli da daju zvanične izjave. Ovo su sedeli s nama, popili piće, kafu. E, sa pokojnim Mirkom Marjanovićem smo pili viski. I ne verujem da mu je bilo ko zamerio što je sedao sa novinarima antirežimskih medija i razgovarao, ali nije davao izjave, ali družio se s nama. Ovi ti ne daju ništa. Znači, ovo, ako bi ti neko video nekog naprednjaka da s nama pije pivo, ja mislim da njega više ne bi bilo. I evo da vidimo kako je sve to u stvari prošlo, kako je naša Zoka nadrljala ni kriva ni dužna. Ja sam taj koji ne dajem izjave za takve medije, zato što sam rekao jedan put da bih time moguće da nekada promenim mišljenje, ali znate, mnogo mi je teško da to uradim jer bih time nekako gazio i sopstvenu decu koja su bila meta njihovih laži, neistina i brutalne kampanje, čitavu porodicu, brata, sve. Tako da, to je bio razlog, dakle, neko je odlučio da bude popularan i modern, da ide u te medije, neko drugi misli da je to greška, to je sve okej. Okay. Vladimir Đukanović. Najgore laži usmerene ka kriminalizaciji sina predsednika Republike. Tom takozvanom mediju je odlučila izjave da daje fukara od ministarke Zorana Mihajlović. Uvlačenjem u zadnjicu ambasadorima i ovom tajkunskom mediju kupuje svoju poziciju. Zorana Mihajlović. Moja pokojna baka mi leba je za ovakve govorila glup se ne traži, on se sam javlja. Vladimir Đukanović. Čuvaj mi se, sine, stara majka kuka. Svaka bi fukara da ubije vuka. Ja sam za današnji danas zasrao stvar. Napisao sam tekst Naša Zoka i rogata stoka. Misleći da, znaš, nisam baš ispratio. Mislio sam da je žena ladno došla i da nešto... Ne možeš, Mare, da pišeš, moraš da znaš o čemu pišeš. Bro. Ne moram, boli me, što kurac, nisi ja sam kolumnista. Pa, znaš šta, zato što... znaš zašto? Zato što nije poenta uopšte tome šta je ona radila. Da li je došla u studio, da li je dala izjavu, da li je... šta je god od toga uradila. Poenta je u tome da je ovaj napad, napad na slobodne medije. Ovo nije napad na Zoranu Mihajlović. To je poenta. Poenta je u tome da je primirje gotovo. Da li ono... Jesi ti pričao? Ok, čekali smo, videli smo koliko će izdržati. Izdržali su do kojemu dođe, do negde početka juna. I primirje je gotovo. Zato što ono što je meni bilo zanimljivo ovde, to je kompletan narativ tvrdog krila SNS-a koji se pojavio u obliku imenjaka Bizona sa Fruške Gore, Đuke, advokata, te premijerke, brate, koja se isto iživljavala nad Zoranom Mihajlović, našom Zokom, odnosno, svi su se oni iživljavali nad... vidiš medijima, da ni oni ne prave, medijima, razumeš. Njima oni su tu ubacili, i oni jesu pravu. Ubacili su N1 Nova, i Danas i sve. N1, Nova RS. Sve su ubacili u to. Pa i treba da ubace. Zato što svi mediji koji dolaze iz United grupe su objektivni mediji, brate. To su retki mediji, uz Nin i Vreme i još par nekih sa strane. Nedeljnik, tako je. Koji smeju da postavljaju određena pitanja. Koji imaju hrabrosti. Znaš, ono što oni ovde nazivaju kampanjom, brutalnom protiv... Alo, brate! Mali Danilo od 27 godina. I 30, koliko ima? 34, koliko? 21. Dobro. Mali Danilo. I viđem, brate, u društvu glavoseča. Jedino odavde si mogao da čuješ pitanje šta traži predsednikov sin u društvu glavoseča. Da, to je glavno pitanje. Mislim, on je onda, zaštićena ličnost, on ne bi smio da se viđa sa oni njima. Oni krenu u ovo,
urlanje, vrištanje, kampanja protiv malog jadnog dvojipogodišnjeg Danila, koga su nunali i dok su sekli glave drugom rukom, razumeš, njega su nunali desnom, sekli noge i ruke levom i razumeš, znači neverovatno je. I onda posle takve dreke, posle to pitanje nekako ostane u vazduhu. Novinari ga više ni ne postavljaju, ali pitanje je postavljeno više puta i ostalo je da stoji u vazduhu. I to njih nervira. I zato što se zna da su debelo upetljani, brate, ceo taj jebeni državni vrh je upetljan u organizovani kriminal. E to je ono što, dajde da vidimo kako će Zapad sa time da izađe na kraj. Jeste, ti si izreklamirao svoju kolumnu, pa da ja iskoristim priliku da kažem... Šta sam izreklamirao? Zastrao sam, nemojte ljudi... Zastrao sam, ljudi, nemojte čitati. Ja sam napisao... Nisam hteo da te citiram. Tebe kao predvodnika ideje nove normalnosti i tvorca tog izraza. Duvoj ga, brate, ja nisam ni predvodnik. Zato što su mnogi ljudi, sa mnogi ljudima smo pričali o toj nove normalnosti. Ali ovo je dokaz da nema te nove normalnosti o kojoj se priča. Tačka. Znači, šta je bilo, bilo je. Tog jednog naprednjaka što ste videli u DLZ, hvala mu, videli ste. Zamisli ti da je Zoka. Ja sam je bila u ovoj... Ja sam je pozvao na kraju kolumne da dođe kod nas. I? Pa otkud znam šta i je. Napisao sam... Pa nije ni izašla kolumna još. Mislim, sad jeste, jer je sad sreda. Emisija, ali ja sam napisao, Zoko, dođi kod nas, biće nam super. Nek dođe, jebate. Ne, sad neće smeti, to je ono što je problem. Šta to znači, neće... I ona isto pizdunski odgovorila. To sam isto... To sam isto napomenuo. Čekaj, ona prednjak, nije ona demokrata, pa... To sam isto napomenuo. Ona je rekla da na predsjedništvu nije doneta nikakva odluka da se ne gostuje u medijima. Te odluke se donose vrištanjem putem telefona, a ne na predsjedništvu, jel? A ako je tako hrabra, neka dođe u dobar loš zao, nećemo biti neprijatni, to je dama. I znaš šta je tu isto zanimljivo? Čekaj, se slažemo? Naravno, ja sam je pozvao, svakog bismo ugostili. Ja je pozvao, jebo. Svakoga sem Šupića, mislim, on je završio karijeru. Ma ja bi njega opet... Ma ne, ja bi izašao napolje. Što? Pa ne, plašiš se? Ne da se plenegu, neću da sedim... Doćemo sa suzarcima. Vidi, ne možeš da... Čekaj, donao sam sad manji. Ne možeš da sediš sa... Ipak biraš društvo neko. Ovako, stojiš i on priča i... Ne znam da li si primetio u izjavi, Vučić je rekao da je neko očigledno hteo da bude popularan. Vidi, mislim, naša Zoka je 10 godina u vladi, pa, brate, mislim, vlada je stekla neku vrstu popularnosti za tih 10 godina. Znaš, tako da, mislim, ta priča i druga stvar, znaš, mnogo su osetljivi na tu priču, na porodicu. Ja sam puno bistio glavu. To znači što su mafijaši pizdje. Izvini, ova zemlja je imala mnoge ministre i mnoge predsjednike. Izvini, zašto niko nije ništa pisao sinu? Pa nisu bili mafijaši. Čekaj, zašto niko ništa nije pisao sinu Milana Milutinovića? Pa nije se družio s glavosečama. Pa čekaj, Pokuljiđinić je imao malu decu, mislim, relativno nisimo šta da... Oni se tek nisu družili sa zemljskim klanom. Oni tek, oni, razumeš, oni su, zahvaljujući tim i takvim ljudima, drvosečama i glavosečama, oni su odrasli bez oca, razum. Tadić ima ćerku, niko nije čuo za Tadićevu ćerku, ni za brata, ni za sestru. Đinđić imao sestru, niko nije pričao o Đinđićevoj sestri. Razumeš, kako baš sad da se priča o Miloševićevoj deci i da se priča o Vučićevom sinu. Pritom, ćerku mu niko ne dira, ćerku niko nije spomenuo. Ćerka dete studira u Berlinu, ne studira do duše u Lomonosovu, brate. Pametno, zapalila je na pravo mesto. To mi malo čudno, pored dede rusofila, tate rusofila, strica rusofila. Zato što očigledno, kad je gospođica dočekala godine u kojima sam odlučuje, rekla je, fuck off, idem ja, brate, da studiram u Berlinu. Znaš, to kao jao, ne dirajte porodicu, izvinite, molim vas, javna si ličnost, ne javna, politična ne si. Ne znam da ti ne shvataš. I nema te munje i groma koji ne smeš da izdržiš. Pritom, ako imaš još, ako si okružen likovima... Nije to porodica...
kao tvoja porodica. Naravno, to je jasno. To je la familija, skapiraš. Zato se u nju ne dira. Ono što treba da napomenemo samo, naša Zoka i ono gde su... Bila je ostala naša. Tako je. Taj izraz je izmišljen u ovoj emisiji. Zašto? To je glup humor u kome sam ja, kad je naša emisija imala nekih 50.000 prosek gledanost, pokušao da provociram SNS lupetajući kako je Zoka naša. Jel? Kao sad ću ja da bacam tamo rovce jer Zoka je kao prozapadna i Zoka je naš igrač tamo. I sad oni su se ladno primili. Na tu priču. Oni su se ladno primili. Znači, ja razmišljam zašto. Da li je to zbog dobar loš zao ili je Zoka možda stvarno naša? Ja sam se zajebavao, eto. Znači, ja ne mislim da je Zoka naša. Osnovu... Ona je 10 godina stub, jedan od stubova ove vlasti. I vidjet ćemo da će ostati u ovoj vlasti. Da. Da će ostati u vladi u avgustu mesecu. Dakle, moguće su dve stvari. Moguće je da je nova normalnost prošla. Vidjet ćemo uskoro. Više puta smo se dobro posrali po La Familiji u ovoj emisiji. Vidjet ćemo da li će se nešto toga preneti na tabloide ili će oni nastaviti da ćute. To znači da je ovo bila mala svađa u porodici. Jer, znaš kako, Nenade, kad imaš publiku ovako brojnu i retardiranu kako je u Srbiji, a ti moraš povremeno da digneš temperaturu. Znaš, i sad je temperatura digla malom svađom unutar stranke. Jel? Ali... Ono što je kolateralna šteta i što je u stvari zapravo prava meta, to smo mi. To su slobodni mediji. Čisto da nam stave do znanja da smo... Jer sve što se pominjalo vezano za Novu i za United grupu, pominjalo se u perfektu, ako smem da primetim. Izuzev toga da je to Đilasa u mediji. Dobro, dobro. Ali što nismo čuli od 3. aprila. E, ali, da, ali pominjalo se da su ti mediji fabrikovali afere, sve u prošlom vremenu. Evo danas smo vam ponovili. Mi smo isti taj medij. Jedan smo buđali podcast usrani na internetu. Jel, one babe i dalje me sreću u ulici i kažu, jao, što vas išli? Kad ćemo da vas gledamo? Kad ćemo da vas gledamo? Pogledaj, bre, jebote, uključi. Evo sad, uskoro, Bože zdravlje, bit ćemo na EON-u, pa mogu da gledam. Eto, jebote, na EON-u. Gledaj me, baba, na EON-u, jebote. Znači, stvarno... Mare, ako se slažeš, sledeći prilog ćemo ostaviti za gosta, za početak razgovora sa gostom. Kako to sam? Pošto se tiče košarke. Dobro. A mi samo da... Ne znam da li si primetio nešto na naslovnoj strani Danasa. Evo jučerašnje. Neku tvoju sliku, što? Ne, brate. Vučić odgovara... Ne. Danas 25. Dan 25. Znači, 25 godina slavimo Danasa 9. maja, je tako, na Dan pobede. Vidimo se na jednom mestu, zezat ćemo se... Ja ću vam mahati iz inostranstva. A dobro, ti si... Sada radim. Znaš šta, Nenade, ti si najveća zvezda danas, a tvoje kolumne su često najčitanije. Umeš da podiđeš poblizi, znaš šta je mentalitet. Nije to bitno. I šta? Nije to bitno. Bitno je da 25 godina ova novina traje. I da 25 godina nešto što vredi je prava mera vrednosti. Četvrt veka. Nastavite i dalje. Danas će uvek biti tu gde treba i na pravoj liniji. A to isto sve što smo rekli važi i za Novu. Važi i za Novu. Dakle, Nova 50 kinti samo. 50 kinti otišlo. A koliko je danas? Danas je 60. Nova je otišla na 50 kinti, ali nije to poenta. Poenta je, vrate, da ministarku Mihajlović nazvali fukarom jer je govorila za Novu. Dakle, Nova je izazvala svojim pitanjem u Skupštini, je izazvala kraj. E, ali ajde kada već smo udarili na porodicu, da? Evo onako, a još jednom, brate, evo danas, na naslovnoj strani. Stvarno je zanimljivo, prva dama Srbije nije bila na polaganju zakletve svog supruga, nego je bila u Maroku. Mene bi bila, da, video sam. U Maroku, brate. Na nekom, daj mi utorak, molim te. Evo ti sve. Ne, utorak mi daj samo. Opet nisi kupio novine.
Pa daj, ja ovdje uzimam udrku. Da. Evo tebi nove, a meni ti daju. Šalim se, idemo na džingl, drugare, i vraćamo se. Miće Berić nam je gost. Dobar. Loš. Zao. Dragi gledalci, u 213. izdanju Dobar, loš, zao, legenda košarke, Miroslav Mića Berić. Dobrodošao u Dobar, loš, i kolega sa Sport kluba. Da, bolje vas našao. Dobro. Da. Kako si, Mićo? Nije loš. Slušao vas i uživo. Ja, da? Da. Iskreno. Čudno je malo da mi dva dana posle osvajanja titule u ABA ligi i Crvene zvezde dovodimo Partizanovac, jel? Ali to je iz prostog razloga što u Crvenoj zvezdi ja ne znam da li postoji neki košarkaš bivši sadašnji koji mi navija za naprednjake. Neko koji bi došao. I koji bi došao. Ali opet to će se zameriti. Da. Nije samo to, zna se da nas više baš briga i da mi to gledamo. Mi smo uguglali da to. Ne samo to, znači mi se neki put čak više ponašamo kao grobari. To su nam neki cigani zameri. Da, da, mi smo zvezdaši u bojice. To je zato što smo zamrzli svoj status navijača Crvene zvezde dok god traje vladavina prava. Da, a navijači Partizana nikad nismo bili, ali ne mogu nekako da navijamo. Nekako grobari stalno iskaču, ti neki grobari, te Dule Vujošević, teo ga sad Mića Beri. Ne, bio nam i Koroman. Bio je jedan Ganci i Okedo. Da, da, da. Ti su mi zove Danilovića. Ali vodimo dva. Mićo, dakle, imali smo spektakularno finale. Nisam ogledao ni jednu utakmicu, ali video sam da je bio popuni pakao na svakoj. Da. Je li tako? Da. Ajde samo da vidimo tih 20 sekundi. Jovana, daj nam pusti samo da vidimo kako je bilo na kraju posljednje pete utakmice u ponedeljak. Znači, prazne tribine. Legitimno slavlje. Prazne tribine. Na kraju su tribine morale da budu ispražnjene. A ova deca što vrište, to su pomladak. Pa ne, to su biti službena lica koja i mogu treba, da prisustvuju. Treba reći da je ova utakmica trajala duže nego Super Bowl. Tri i po sata je trajala. Pa oko pola 12. Da, a počela i u 8. Počela u 8. Cigani su dakle pobedili 3-2. Da, ovo je legitimno što smo videli, naravno. Slavljene, okej, to da. Da li je to bilo ružna šira. Ali suština na praznoj tribini. Bili su ljudi iz klova, koliko je moglo da, ne znam sad to po pravilima, koliko je ostalo. A legitimno, ali da je gora kukus gora kad vidimo ovo sad. Od pet utakmica, koliko je bilo prekinuto? Svih pet? Poslednje tri. Ne, poslednje tri. Druga, treća. Druga i druga, treća i peta. Druga, treća i peta. Zašto? Ajde objasni meni i ovim gledalcima koji to uopšte nisu. Pa evo, mi će možda i bio na... Pa da, sad dalje to planski, neplanski, ali jednostavno to su neke stvari. Pa to su, da kažem, neregularni uslovi. To su ubacivanje svega i svačega. Znači, jednostavno, to je... Novčići, upaljači... Pa daj samo da su novčići. To su topovski udari... Znači, bile su flaše kompletne. Znači, što kaže, kao... Kese punjene mokraće. Bilo je debelo staklo kao vaza. Pa je mobilni telefon. Pa mislim, to je bilo nevjerovatno. Pritom, sreća da niko nije nastradao. Kad kažemo nastradao, nisam. Sinoć, naravno, kad je sigurno ovoj petak, kad je zvezda domaćin, bilo bi previše napeto. Ali nisam, gledao sam na TV-u. Ali isto tako mislim da je možda i dobra odluka što nijednu nisam gledao uživo, jednostavno, pogotovo i ova zadnja, čak i ona treća, kad je Partizan bio prvo domaćin. Jednostavno, tu je bilo, zazija, tu je bilo isto, da, problem, isto prekinuto, pri tome je prekinuto na 57 sekundi do kraja. Da. A ovo je bilo prekinuto tek početak drugog polovremena. Kada si ti igrao za Partizan? Pa ja sam igrao da za Partizan, gledajući našu zemlju čitog života, a to je bilo od pionirskih dana, od neke 86. pa do 97. A da kažem, tih seniorskih 90. na 7 godina, pa sam otišao u inostranstvo i vratio se 2000.
2000. na 2001. jednu, tu zadnju, da kažem, poslednju sezonu gde su Partizani. Dakle, igrao si u 90. Pa, igrao sam, da, onako punih sezona. Ali nije bilo sezona, ovaka, ova, nije bilo ovaka atmosfera protiv Zvezde. Onako igrao sam punih takmičarskih sezona šest. Nije bilo tako. Da, ali bili su, naravno, bilo je navijanje, ali jednostavno ovo je otišlo ovo je... sada predaleko. Da li je ovo košarka? Pa nije, ovo je jednostavno. I ovdje su akteri nisu košarkaši. Neko priča o košarkašima, ne priča niko o košarkašima. Da, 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 ja sam gledao utakmicu i ne znam, ide... ko je, ne znam ko je taj igrač koji je bio glavni, koji je bio dominantan, koji je pa presudio. Je, koji... je po, jednostavno po, ne možeš. Po, to utakmicama, da kažemo, najbolji igrač te utakmice jedne je bio, ne znam, na kraju MVP je bio Dobrić. Dobrić, onako, a Dobrić je... Onako... Nisam ga ni vidio, mislim, u finalu. Pa juče je bio, nije bio, ali generalno kad se pogleda kad se sve... Svih pet bio svih je, pet, da, da. Kad se sabere, oduzme, realno... I to, pa čak se rezultati pa i lomio i bilo je malo tako... pređe nego drugo. Ma kak i to ništa više nije zanimljivo. Pa zanimljivo je samo haos na tribinama. Tako je, jednostavno da pričati o košarci i sada je stvarno suvišno. I dobro, zašto? I dolazim u situaciju, ja kažem da su bili ljudi, neki čelnici Evrolige na ovom finalu, mislim da bi bili izbačeni i Partizan i Zvezda. E, to mi nije jasno. Ja, kad, ja ne znam da li je, da li mi moramo, da li mora da se desi nešto. Pritom, sreća je da se nekome nije razbijena glava, da neko nije dobio potres mozga. Mislim, neće kada sa tribina kad leti mobilni telefon, pa to ubrzanje i ta, ono, kaže, masa sila, puta ubrzanje. Masa puta ubrzanje. To glava ide na dva dela. Znači, to nije sada šala i ono, sad kažemo, novčići ili ubačena, ne znam, nija petarda. Bili su topovski udari, ali to su neke stvari. Znači, da se desilo, mi bi završili koji Englezi i ono, Margaret Thatcher, ajmo, pet godina, da, nema, zato, više. Nema više. I da li to mora da se desi, to je neverovatno. Zašto, Marko, ja se zalažem ukinuti sve. Da, brate, suspenduš na jedno dve godine, brate. Da ali, ali tu jednostavno mora, naravno, a tu bez države. Da, čo, država čekaj, očigledno ne želi ne, da se da to rešava. Sad dolazimo do suštine. Pa naravno. Dakle, Zvezda je bila domaćin posljednje utakmice. Tako. Ona je imala prednost domaćeg terena u smislu na osnovu boljeg plasmana na kraju regularnog dela Jadranske lige i to je legitimno pravo i naravno svako se bori da igra najvažniju utakmicu ili tri utakmice od pet pred svojim navijačima. Objasni meni i onima koji to ne prate. Dakle, Zvezda kad je domaćin, koliko karata ima? Dakle, koliko je navijača... Sada... Juče bilo, prekjuče bilo u Pioniru. Pa ne mogu da kažem nula. Na tribinama je nula bilo. Znači, apsolutno je bilo. Bili su članovi delegacija Partizana i to je bilo tačno pored naspram klupe, odnosno pored klupe, pored parketa, recimo nekih, sad ne mogu da izabrali, dva desetak, recimo, sve ukupno. I isto je tako kad je Partizan domaćin. Znači, nema totalno, nekada je bilo, ja kažem, prvo, nekada su derbi bili pola-pola. I to su bili pravi derbi. Sada je to postalo po principu Grčke, naravno, prepisujemo od, što kaže, od najgorih. Od najgorih. Da, da. Zato, ali što se tiče tog kleda, realno može jedino da kažemo da, tamo. I onda kao nema. To ima smisla u smislu tog sukobljavanja, da, ali generalno, i smo bili, gledali, skoro je bilo, da kažemo, delimično skoro je bilo finale Kupa u Nišu. Ta dvorana je bila pola-pola. I ambijent je bio neverovatan. Znači, to su prave, to je derbi. Ali ajde sad, a sada je bilo, do pre neku godinu su navijači između sebe razmenjivali i dođe se do neke cifre 200, 100, 200, 150, 8, ne znam, i to bude ćošak. A sada je to došlo od nula. Do nula. Znači, u stvari, do prekida je došlo iživljavanjem navijača Crvene Zvezde nad... igračima Partizana ovog puta. Dobro, ovo nije bilo pogođeno, ovo su bile sudije su te koje su bile pogođene, kao što su bile pogođene i kad je Partizan igrao treću, bio domaćin treću utakmicu. Znači na sudije je u stvari bilo. Pa dobro, to je jednostavno pritisak na sve. Dobro, ova sudija. Znači nisi puno pogrešio, isto tako i da se vratimo, isto je tako i kad je Partizan bio domaćin pritisak, tako su igrači i to. Nisi puno pogrešio. I igrači i sudije su ti, odnosno stavljeno je do znanja sudijama ukoliko ne ide onako kako smo mi zamislili, bit će... A da li misliš da je razlog to što se ovdje dešava upravo politika? Pa mislim da je sve povezano s politikom. Jednostavno, da ja ne vidim razloga, ni jedan razlog ako nije, ako država, odnosno politika u tome da neće da se umeša i ne može, to sve može da se reći. Kad su braća Vučić došla na vlast, oni su odmah stavili šapu na Zvezdu. Čak i neko vreme Andrej Vučić bio
i u upravi košarkaškog kluba Zvezda, pa je Aleksandar ga je onda posle zamolio da napusti to. I od tada do dan danas Zvezda je stalno pobednik. U fudbalu nije bila prvih nekoliko sezona, ali jednostavno, ja sam pokušao da razgovaram sa nekim ljudima, spremajući se za ovu emisiju, koji su mi blago, onako, veoma iskreno rekli da u ovom trenutku Zvezda ima bolji tim od Partizana i da je očekivano, da, jer je pobedila je i u ovoj, imala je tu utakmicu pobede više u ligi i tako dalje, ali zašto Zvezda mora uvek da bude prva? Pa dobro, to je sada jednostavno... To više nema veze sa timom. Ovo sada generalno, mogli smo da pričamo, apsolutno jedna lopta je presudila, znači mogla je, to je, da kažem, srećniji, da kažem, pobedio. Znači tu nije bilo neke razlike u kvalitetu. Jedna lopta, jedna promašena ili pogođena trojka je mogla da presudi. I sad bi možda pričali da je Partizan ono, sušio. Ali da je planski rađeno na uništavanju Partizana je rađeno. Znači, jeste. To je pogotovo košarkaško kluba. I to si ti svedok, jer si bio u upravi posle... A to je krenulo još pre mog dolaska. Da, sad ulatom Jošićem. Da, tako da generalno neke stvari su ono... imaju pozadinu. Ti si bio u Partizanu, ali... i otišao si. Zašto si otišao? To si objasnio, ali... Pa dobro, ja sam objasnio, ali to su ono, jednostavno sam takav da... nisam dozvoljavao mešanje politike. Ko se mešao? Pa dobro, nema tu, da kažem, on. Taj. Ali to su bili, naravno, pozivi da, i to su ono, generalno, to su ona prva skandiranja, mislim, među prvim skandiranjima kada su skandirali protiv predsjednika, i onda je to moralo da se izvinjavamo ničim izazvanim, ili tako, ono, klub. Kao dođe uprava iz klube, kaže, mora se izvinite predsjednik. To znači da svaki 15 dana bilo šta, pri tom nismo mi organizovali niti ja, niti bilo ko drugi, da bi sad, naravno, ja sam rekao, prvi bi bio koji bi na nekoj konferenciji sam rekao, ne treba to da se radi, ili tako u nekom. Ali to jednostavno da se stavljamo u službu, znači malo, šta znači, sljedeći put bi bilo za 7 dana. Tako, ajmo opet nova saopštenja, i to jednostavno ja to nisam dozvolio. I onda sam se povukao kada sam vidio da će da naškodi Partizanu. Se i mogu je da se... Ili ti je neko rekao, ne, da se povučeš? Ne, niko mi nije rekao, niko to sam već, znači niko, sam sam napustio, što kaže, udobnu fotelju, ali procenio sam, ja sam stavio klub ispred sebe i video sam da može samo da... I da li je klubu bilo bolje kad si ti otišao? Pa ne, mislim, u smislu to da, jer ja da sam ostao, ja tog saopštenja ne bi bilo. I ja sam jednostavno nisam, jednostavno, to je bilo protiv mojih moralnih stvari, ja kažem, tako sam vaspitan, da neke stvari ne može da se pređe, ako postoji, što kaže, imaš karakter, imaš moralni čin, a pritom ja sam time branio klub, ne branio sebe. A kad izgubi klub identitet, kada to onda više nije, jel tako? A dobro, ali sređeno je to. Sređeno je to vrlo brzo Vučiću pederu, tako što je na jugu organizovana jedna grupa koja rešava problem. Koja je rešila taj problem. Pa i tad je bilo rešavanje. I tad? To je u hali sportova, odnosno da, sadašnjoj pa... Ranko Žerevica je bilo poslata ekipa. Međutim, ta neka grupica od nekih desetak ljudi, 15 je navukla, ono jug javi se kad krene, i tu i onda je to krenulo. I onako je zvučalo i to je trajalo. E, onda su je bila... Ubiđivanje malo. Da, objašnjenje, tetki lek, su odneli... Da. dakle, uporedi vremena u kojima je grupa Veljka Belivuka, da je tako nazovemo, dakle, principi ili šta god da su, dok su oni suvereno vladali tribinom i organizovanom kriminalom u zemlji. I ova vremena sad, kada se šuška da je Đorđe Prelić neki njihov naslednik, da pokušava da se napravi neka nova grupa. Imaš li neke informacije o tome? Pa, iskreno o tome nemam. Znači, rado bi da znam, i to je, ali jednostavno to su stvari koje, to je ono što pričamo država, to je sve, to se sve zna, znalo i zna se i znaće se. Tako da ukoliko država želi da se ovo što pričamo, da ovo sad upravo pričamo o finalu i ovoj ružnoj slici koju smo poslali u svetu. Tako, neko će ovo da gleda, i već ljudi šeruju. Tako, a zamislite da ovo dođe do Evrolige. Doći, i sad neko može da kaže, pa da li mi želimo da ovako nešto se desi, ili tako da, da li mora da se desi neka debela sankcija i da bi se mi prizvali pamet. Pogotovo što smo sad na dobrom glasu u Evropi, inače, zbog svojih stavova. A sve to na, ono, na,
paradoks. Sve se ovo dešava. Ova finalna serija i ovo, da kažem, ova, sve osim košarke. Ovaj, nakon dve nedelje, nakon super organizovanog Final Foura koji je igran, znači najveća evropska manifestacija u košarci u Evropi je bila u areni. Bilo je fenomenalno. Organizacija Beograd se pokazao kao doma. I dve nedelje nakon toga gledamo ovu scenu. I sad to su ti paradoksi, ništa ti nikome nije jasno. Pa tamo, razumeš, za Evropu to je sve cool, a onda, brate, kad smo naši, onda kao gali, naš tradicionalno gali u Asterixu, kad se pošibaju na kraju. Ali dobro si me podsjetio, ovu već sigurno nisi čuo i video, pošto ne pratiš košarku. Zvezda i Partizan su dobili poziv od Rusa da se priključe njihovoj, da, to, njihovoj ligi. Šta misliš o tom? Pa sad, to je prerano i to su sve više ono, neke špekulacije i priče. Nije nemoguće, opet oni, znači, stao bi Gazprom, ili tako, koji je velika firma, da se organizuje. To je bio, to je rekao Vatutin, predsjednik CSKA, naravno, Kivan, što su ruski klubovi između ostalog izbačeni. U tome može da, mislim, sve moguće. Nemam pouzdane još uvek, to su stvari rekla kazala. Ali da može, sigurno da može. Mislim, je sad Partizan Zvezda, naravno, to je sada opet ono, Rusija ili Evropa i tako da to... Pa valjda je lakše igrati ovdje na kontinentu nego ići u Rusiju igrati. Pa dobro, to je sad, oni bi uključili, to je bila priča, pozvaće i možda će dati poziv i turskim klubovima i najvećim Efesu, Fenerbahčeu, Dal Galatasaraju, recimo Olimpijakos, Partizan i tako neke priče. To je bila priča. Jednostavno, to su neke stvari koje onako ide... Teško da bi oni žrtvovali Euroligu za zajedničku ligu sa Rusijom. Pa to je sada, ali naravno, opet vraćamo se na ono da nekad i para vrti, da Burgija neće. Tako da, kad bi to bilo... Da, ja se opet vraćam na glavne aktere naših sportskih priredbi, a to su navijači. A ne igrači, jer su sportske priredbe, kako fudbal, tako košarka, mislim da bolje stoji, iako ne pratim, ali fudbal je, brate, bedan ono već decenijama. Ali glavni su navijači i u jednom i u drugom. Glavni su navijači i oni koji stoji za navijači. Da. I ti, recimo, i da kažem, i predsjednici klubova. Znači, više smo slušali tweetovanje i, ne znam, gostovanje po jutarnjim programima predsjednika Zvezde i Partizana, nego Obradovića i Radovića. Samo da ga pitan kratko, dok ne sam zaboravio, molim ti. Evo, šta ti je on priča, a ne ja, brate, njega si prekinuo. Šta je gore? To što je Vučilić predsjednik Partizana ili što je Terzić predsjednik Zvezde? Ja pričam samo o košarci. Ne, to je, mislim, to ja koliko kapiram, Vučilić i ovaj su predsjednici sportskog društva Partizan. Čekaj, nek, stavljaj. Ali dobro, sve ide predsjednik sportskog društva. Ne, to je sad, ne, zato što je Nije Čović. Nije Čović, nego je Terzić. Ne, bio Škudrić. Poslednji put kad sam ja pratio. Ne, mislim da je pre 10 godina. Mislim da on će da, koliko sam čitao, on će da nasledi Čovića. Čović je bio zadnji predsjednik sportskog društva. Tako je. Stvarno. Što znam iz novina. Znači, stvarno mogu i da pogrešem. Zato sam ti pitao, zato što su jedan i drugi. Znači, Škundrić je nasledio Čović. A Čović je nasledio Terzić. E, pa ti vidi, ja sam poslednji put imao ikakve veze, razumeš se. Ali nemoj se boriš pitanje za navijače što si hteo. A ovo da, ne znam, čuo sam rekao, da, ti glavni akteri navijači i ko stoji iza navijača i sve to, ali isto tako, ja kažem, moram dodam da najmanje su se čuli akteri i treneri. Znači, svedoci smo bili tvitovanja, je li tako, i gostovanja po jutarnjim programima, najmanje se čuo Obradović i Radonjić, recimo, je li tako, igrači, oni su totalno skrajnuti. Znači, najmanje, oni glavni akteri su najmanje bitni. Vidio sam samo u jednom trenutku da je Željko Obradović apelovao na navijače da ne rade to što su radili, što god su radili konkretno u toj utakmici. Ali volio bih da to sa navijačima naravno nije od juče, to je od pre 30 i nešto godina, su navijači počeli da bivaju udarna pesnica nacionalističkih i mafijaških krugova koji su ovde praktično izjednačeni. Imali smo situaciju zanimljivu, dakle, da je jedna grupa koja je upravljala bukvalno, koja je bila desna ruka najvećeg mafijaške organizacije u zemlji, koja je tesno povezana sa državom, rekao bih, takozvani Kavački klan, su oni pohapšeni.
A, imaju, dakle, neke naslednike. S druge strane, imamo navijače Crvene zvezde, koji su, tako se priča, dobili unosne poslove. Kad je legalizovali reč, svoj posao. Poslove. Kad je reč o građevini i kad je reč o EPS-u. Tu sam čuo da imaju vrlo unosne poslove i na takav način je zapravo Zvezdin huliganski deo legalizovan, a Partizanov huliganski deo je otišao u ekstrem sečenja. Jedni imaju jedan beli deo, jedan crni deo. Da. Pa ne, hoću reći da je namerno Partizan odabran da ima takvu grupu kakva je bila Belivukov klan. Zato što braće navijaju za Zvezdu. Zato što braće navijaju za Zvezdu, pa da. Nek budu grobari krivi. Znači, to su neke stvari. Jeste da je sada napravljeno da su samo navijači samo su navijači Partizana, ti ozloglašeni krimi koji, ne znam, ubijaju, naravno, to je sve stvar, već su pohapšeni i svi su tako u zatvoru i treba je, naravno, ili se dokaže ili dokazano, ali i to, naravno, i tu je ta podela da jednostavno ovi su manje, ovi su dobri, a ovi su ubice. Partizanovi su ubice Zvezdini, ali to je stvar što je sve podeljeno. Znači, apsolutno je sve... Kada pogledamo posljednja mafijaška, navijačka ubistva, ima sad tu i Zvezdinih navijača. Ma dobro, to je od... Znači, ima, ali... Bili smo ono, kad je bila ta grupa i hapšena i sve to, i onda Partizanov tamo restoran, pa to je sve bilo... I sve se pravi da se sve, samo je stadion Partizana bio ozloglašen i što drugo, sve ostalo je čisto. Ali to je kad se deli na jednostavno, ali dobro, znamo da predsjednik navija za Zvezdu. Ali ti si u jednom trenutku izašao iz te neke svoje udobnosti, ono, bivši košarkaš, možda živiš. I počeo si, što kaže Marko, da laješ pred izbore. Ničim izazvan. Ničim izazvan. Šta ti bi, bre? Šta ti bi, što ti treba to u životu? Evo vidiš, Nenad, ja očigledno imam obojice dijagnoze. Ja kažem, to su, ne mislim, za moj stav, onog trenutka kada sam ja uradio to što sam radio i kada sam izašao i dao svoje saopštenje i zbog čega odlazim, objasnio, nikad nisam iskoristio i mogao sam tih prvih dana da budem zvezda, je li tako, svih vesti, ne znam, nije novina i šta god. Ja tu, sve, zato što sam, kao što sam rekao, uvek mi je Partizan bio, znači nisam želeo da naštetim Partizanu. U tom trenutku je maltene sve bilo protiv Partizana, je bio na teškoj, to je ona teška dubioza. Teška dubioza. Jednog sponzora je, recimo, imao u tom trenutku. I onda si kroz razgovore vraćani jedan po jedan, onako što kaže, telefonski. Ali i nisam to iskoristio u smislu da objasnim, ali velika većina, znači od masa ljudi koja mi je rekla, nisi ništa rekao javno, ali znam zbog čega si otišao i zbog koga si otišao. Tako da generalno, sad, ovo kad se deje, i sad naravno to je nešto što se ja, sa čim sam se borio, to znači traju godine, ja sam izašao iz kluba i dao ostavku, znači 2016. u, recimo, u martu, u aprilu. Znači već ima punih 6 godina. I nešto jednostavno ne mogu da ono vređam inteligenciju da sve ove godine gledaš i slušaš i sve ovo što se dešava u našoj zemlji, a da ne reagujem. I to je bila borba i samo sam u jednom trenutku rekao u razgovoru s jednim mojim drugarom, prijateljem koji je bio na, što kaže, na istoj strani, samo sam rekao ja ću sad bez ono što kaže ničim izazvan. Ali imam razloga, znači ja sam imao debelog razloga da izlazim i znači jednostavno sam zbog te politike i izašao iz kluba da se uključim, ali to je neki bio moj moralni čin. I kakva je posljedica toga? Pa ne možem, ja nemam sad nikoga, ne zavisi ni od današnje politike. Nije bilo telefonskih pozve, ne treba ti ovo? Pa, bilo je. Bilo je dobronamernih saveta. Bilo je dobronamernih saveta, da, ali generalno, jednostavno, ja sam takav, pritom ništa, to je legitiman čin moje da se opredelim za nekoga. E sad, što je sve u ovoj državi kriminogena i ti sad, ukoliko odnositi na nišanu, to je drugo, ali generalno to je bio moralni čin i jednostavno, i toliko sam se bolje osjećao da ne mogu da vam objasnim. Nakon tog, ja kažem, prvo je bio intervju za Novu Veliku, pa je onda na jedan gostovanje kako to ide. Kako to je, i naravno, čim su odjedno moje pojavljivanje... Mi čak smo imali razumevanje, pa ti nismo odmah zvali, naravno, sačekali smo da, malo bili da prođe. Da, ono je bilo jedno, čekali pričali smo trenutak. Da, tako da...
Čak me i ovaj gospodin što ste ga spominjali, me spominjao, iako me ne znao, u nekom tvitovanju Đuka te pominjao. Đuka me negde, to su mi preneli imenjak. Đuka, da, čak je juče je viđen u loži Zvezda, da, vidio sam ga juče. Tako da, verovatno koristi sa tu popularnost da... Pa dobro. Ali to vidiš šta ti je iskustvo, na primjer, mladi... I hoću, a da objasnim samo vezano, i to je bilo nešto vezano za podrška i ta. E, nekoga podržava, a nekoga drugi igrač, ono što je bilo. Kao Jokić podržava Vučića, a Belić podržava. Da, čovjek, pri tome je tu u mom kraju, ja do preš nekoliko meseci nisam znao ko je on. Dok nije krenuo. Kako bi nisi vidio tu? Ne, ali to je prepoznatljiva ugrožena vrsta, brate. I valjda je to nešto to spomenuo i valjda su ga satrali na tom Twitteru, ja to nemam. Da, to je. I valjda su ga satrali, nekomu je rekao, bre, skloni to i briši kako se to, da ne bi... Da ne bi... Mare, slažno, idemo na... Htio sam da ga pitam, samo da prokomentariše reprezentaciju, pošto o tome nismo pričali. Da, sada ide evropsko prvenstvo. Ti si bio u onim slavnim danima jugoslovenske reprezentacije, čuveni bekšuter, dakle, Partizana, znaš, ja sam tada bio Cigan, okej, ali tada je Partizan bio baš dominantan, ali ti si bio jedan od onih, znaš, kao ono, imaš neke grobare koji te užasno nerviraju, ali Miće Berić, znaš, nekako i kad te puni, razumeš, onim trojkama, jebi ga, ne možeš da se ljutiš, nekako simpatičan tip. Ali i u reprezentaciji si bio upečatljiv. Ajde sada, prokomentariši reprezentaciju u posljednjim nastupima i šta misliš da Pešić može da uradi sada? Da, i uporedi ako hoćeš sa onim čudovištem kako je bila reprezentacija u tvoje doba. Da, pa evo, ajde da krenem sad, recimo sad zadnje, znači sigurno da je bio, možemo reći, debakl to, ono kad nismo se plasirali na olimpijske igre, bili smo domaćini, sve organizovano, nije to, što kaže, nije bilo ni jeftino ta organizacija, tako da nekako je sve bilo... To je prosto nejasno kako nismo uspeli. Da, tako da i to je nešto, eto, da kažem, u trenutku kada se propuste olimpijske igre, onako debeli udar, mi smo košarkaška nacija i sve to nas bolelo, ali sada idemo da kažemo, a imamo, prošle godine smo u jednom trenutku, kao i ove, imali MVP-e u svim najboljim takmičenjima, evropskim i svjetskim. Znači imali smo prošle godine MVP-a NBA lige, imali smo MVP-a Evrolige, MVP-a Evrokupa. Sada ove godine opet se ponavlja. Opet imamo Jokića MVP-a. Imamo MVP-a Evrokupa, Final Four-a Evrokupa je Teodosić, MVP Final Four-a Mitić u Beogradu. Mitić je bio ponovno. I sad, to su neke stvari stvarno... A nemate na takmičenju. E sad, nije bilo Jokića, naravno, tu. A da kažemo, imamo jednog superstara, Bogdanovića. Tako Bogdana sad, da ne zaboravimo. To je jedna reprezentacija stvarno fenomenalna. I ja se nadam da možemo da se... Da nije možda do trenera bilo. Pa dobro, to je sad. Ja mislim da je to zajednička opet kolektivna. Tu je, svi su bili, ja kažem, mislim da je kolektivna... Ne bi uz opoštovanje, vrate, prema... Kokošin. Ne, ali jednostavno, moje, ja mislim da smo se olako odrekli. Znači, njegova krivica postoji, a nije samo njegova. Previše olako shvaćeno to takmičenje. I mnogi igrača nije bilo tu, nije bilo. Nije bilo, onako, atmosfera se napravila, samo se igra organizovano da ćemo da prođemo. Ceh je platio Kokoškov. Naravno, trener je najlakše. Ali smo se olako odrekli prvog NBA trenera u istoriji koji je zvanično tako, koji je pre 5 godina, ili tako, pre 5, 2017. je osvojio evropsko prvenstvo sa Slovenijom. I nekako mi je, to mi je onako, sa velikom gorčinom mi je to ostalo da jednog dečka koji naravno nije izlazio i on nije... I pritom je posle toga nastavio NBA karijere, ovo sad je promenio klub. Ali on nije od ti koji će da ide da tako po medijima, da je jednostavno puto. I nekako mi u tome, mislim da smo se olako njega odrekli. Dobro, vidjet ćemo sad sa Pešićem šta će biti. Naravno, Pešić je veliko ime, trenersko, ne sad da kažem, sad smo doveli, ne znam, nekoga lošeg. Znači, tu nema dvojbe. Ali mislim da je zaslužio i jednostavno on je trener
mlađi ili tako modern, te jednostavno nije se ni on nije dobio pravi trenutak da se pokaže. I to je sve, pritom, to nije kao nekada da ti imaš 2 mjeseca priprema, 3 mjeseca dok ti upoznaš i dosve. Ovo je sve bilo u 7 dana, da, koliko si u 10 dana. Ti, koliko si ti letimo slobodno? 5 dana? Koje, imao sam i nula. I nula dana, znači, da. Znači, vezivo sam kada iz, recimo, igrao sam za Tao Keramiku. To je moja prva godina nakon Partizana. I igrao finale ACB ligi. Vraćam se pripreme reprezentacije za svjetsko 98. Pričamo o 98. godini. Počele Željko Obradović. Ja se vraćam u Srbiju i dobijam 2 dana da se javim kući. I na Kopaonik. Da, da. I sad to traje. Jun, jul, 10. avgust, završava se svjetsko prvenstvo i svjetski prvaci. 10 dana pre toga moj klub koji imam ugovor, Tau Keramika, počela već pripreme za narednu sezonu. I Skariolo ono kaže, žao mi, znaš, kao žao mi ono. I ja se sjećam da se, znači ja sam imao nula, znači to je nula. Nije ni jedan, ni dva, ni tri, nego nula. I to je bilo ono slavlje, ono koliko je to trajalo. Nakon ono, posle par dana, dođi, mi te plaćamo, nema više cile mile. Cile, da. Tako da, generalno to, voleo bih, i sad da uporedimo, pitao si me sa tom, stvarno mislim, sada porediti, ona je stvarno bila jedna nenormalna generacija superstarova i to uklopi, znači jednostavno to je bili opet košarka, tim i košarka je kolektivna sport. Znači možeš ti da imaš 10 najboljih pojedinaca na svetu, ako ne idu jedan s drugim zajedno, nije to. Ali ubeđen sam da mi imamo sada stvarno opet igrače sa kojima možemo da uradimo nešto veliko. Nešto se definitivno dešava kada ti imaš jednog Luku Dončića koji posljednju utakmicu odigra i odmah sedne u avion i dođe da ide na pripreme reprezentacije, a naše NBA zvezde to ne urade. Ne kažem da nisu u pravu. Postoji neka greška, negde postoji u tom lancu gde je, mi to možemo pretpostavimo samo, ali je činjenica da se više, ja se sećam kada Željko Obradović, pokojni Duda Ivković i Slaviša ili Pešić treba da saopšte spisak reprezentativaca, pa to čekaš ceo dan. Da, to pa onda strepiš da li će da izbaci ovog, da li neće. To je danas izgubilo smisao. Slažem se, ima toga i to ranije nije bilo ono kao u fazonu, nije postavio se pitanje. Mislim, mene neko u decembru pitao, već ti planiraš da igraš. A rekao sam vam sad, objasnio vam jednu sezonu gde sam imao nula odmora. A moramo da idemo na pitanje sa Twittera i Magreći Kutak. Jovana, daj nam pitanje. A ko je Magreći Kutak kada neće ni čovjek da priča? To ćemo samo ti ja da pričam. Pa da, ali ne, sportski je Magreći Kutak. Od samo koža? Pa ne, o sportu. Sportu, pa da. Evo, Šone, PFC, kaže, Miću bih pored zahvalnosti što je u moru raznih Tvorzana, Stankela, Vučela, Vazura i Ćokija ostao čovjek, a ne broj, i što je naš, a ne njihov, da ne kažem vaš, jer Marko i ti ste daleko od vašeg šljama, bar koliko Miće ja od našeg. Što priča, pitao, broj li dane do povratka u klub? Misli na Zvezdu i Partizan. Da li brojiš, da li bi se vratio ponovo sada u srpski sport? Pa dobro, naravno, pa ja nisam dupetom, pritom Partizan je moj klub i sigurno će jedno dan se vrati. Sada je to nemoguća misija u ovom trenutku. A dobro, je nova normalnost, brate. Ali možda da, možda nešto... Uđe Đilas u vladu, mi će predsjednik Partizana. A ne, uzeću od koliko, 619 miliona. Pa da, neki da, 1 milion. Jedan, šta je 618? Neko ostaje 618. Na dva. Ne, uzme, mi 9. Jovana, daj nam ga reći Kutak. Da, kao i se ovo se, pa naravno šta. 212. izdanje Magareći Kutak, sportski Magareći Kutak, raznoraznih sportova ovdje imamo. Međutim, moramo ipak prvo da ne prekršimo naše pravilo. Elem, o čemu se radi? Ukidamo rubriku Alo glupaču stalno, pošto to ne deluje preventivno na nju. I sada pokušavamo da je učimo. Evo jedan nastup Ane Brnabić, posle kojeg ćemo joj dati malu lekciju i valjda će naučiti kako se, koje reči za koje termine koriste.
Poštovani gledalci, nastavljamo najgledaniji jutarnji program u zemlji. Moj gost, Ana Brnabić, premijerka vlade Republike Srbije. Dobro jutro. Dobro jutro. Jedan od opozicionih tajkunskih medija Nova i njihov urednik, mislim, izrekao najbrutalniju laž koju sam ja do sada videla. Kad kažem najbrutalniju, ne mislim da je one u smislu najočigledniju laž. A to je da je čovek bez ikakve sramote, bez ikakvog stida, rekao da Nova nikada nije pominjala porodicu predsednika Aleksandra Vučića. I nisu oni samo pominjali porodicu Aleksandra Vučića. Oni su je na najgori način kriminalizovali i dehumanizovali. I to kontinuirano preko 3 godine, makar da ja znam. Znači, evo, i kako će on sada da će ovo komentar? Čekaj, sad pitaću ga, ali preko, ajde, premijerka, preko plota, preko ograde, ne može preko godine, više od 3 godine, duže od skoro 3 godine, duže od 3 godine. Znači, premijerka, malo, eto, naučila je, kontinuirano je rekla. Okay. Nije? A tela je Jovana da je ispravi, tako se videlo. Jeste. Naša rupa zakrpuje. Dakle, mi smo napravili taj jedan iskorak džentlmenski. Ukinuli smo Alo Glupačo zbog novog normalnog, ali ona je ostala nenormalna. Si videla prvo njeno reče, tajkunski mediji. Da, da, ona je ostala u narativu, ali to je zbog njenih ograničenih mentalnih sposobnosti. Ona je ostala u tom narativu. Ja zato mislim da ona ne bi smela da ostane koliko god, da ona ne može mentalno da prebaci. Ona zbog nje, zbog njenog zdravlja i stanja, ona nije sposobna da bude još premijerka. Jedan man, pa da. Nije samo premijerka, bilo šta. Bilo šta. Zato što će ona je ostala, ona je jedva ušla u ovo. Razumeš, ona se ubacila, ona je bila, bre, stručnjak za energetiku neki. Nije, bre, za nalet, bre, za... Za nalet, okej, okej, stručnjak za nalet. Na, Zoka naša je stručnjak za energetiku. Tako je, naša Zoka je stručnjak za sve. I za građevinu, i za energetiku. A i simpatičniji od ove. Sve, po svakom teško biti simpatičniji od Čaleta. Ali stvar je u tome da je nje narativ, brate, odvratan. Dakle, i ovo što smo imali prilike da vidimo je dokaz da je primirje, makar na kratko, gotovo. Jer ona je došla kod ove koleginice naše i krenula, brate, raspištolila se kod da je 2021. Sipa. Alo, bre, sestro, nije više, ej, Čale, nije više 2021. Gotovo je, valjda. Da. Ili je gotovo primirje? Mićo, je tebe sramota što je ovo premijer Srbije? A nemoj ovo, brate. Šta pa ono. Ona, što je ono. Ali ona trenutno i nije premijer, ali tako ono. Pa, tehnički, da. Tehnički, ako ti je lakše, eto, da ti je sramota što je ona tehnički premijer. I što je bila premijer u dva mandata. Ja njihovu politiku ne podržavam i naravno kao što ne podržavam ni ona za mene, nije moja premijerka, tako da generalno tako gledam. Jednostavno ne doživljavam svojom. Tako. Dobro, ali plaćaš i struju da znaš. Ti joj plaćaš struju. Da, ja joj plaćam struju, plaćam Idemo posle obično tih velikih sportskih pobeda i tako dalje, dolazi do nekih slavlja, do nekih veselja i tako je ugledna srpska novina Informer proslavila godišnjicu postojanja i specijalni gost na toj manifestaciji bio je Željko Mitrović. Ubica. Pre 10 godina sam rekao da napraviću najtiražniji list. Ja sam rekao jedi bombu. Jedi bombu, da, to nije normalno, ali malo po malo. Realnost je bila ta da je danas Informer najtražnija dnevna novina u Srbiji, ali to nije mnogo bitno. Bitno je to da sam ja rekao Vučko, there is no chance to be there. Moram da primetim da ovo kada sam video, apsolutno sam u glavi imao scene iz Markove knjige Đubre,
sa one čuvene žurke, negde na početku knjige, ili tako, u prvoj polovini knjige. I ovako ponašanje je meni ono pravo ponašanje kako i zamišljam da izgleda njihovo ponašanje. Ja sam video ovaj video, nisam ga video prvi put i prvo sam pomislio da je to neko tajno snimao. Ne, ovo je javna manifestacija. Tako da, ja sam mislio to je prvi bilo i kako je to izašlo, negde sam to video, ne znam kako. I moj prvi utisak je bilo, ovo je nemoguće da je nešto javno i zvanično. Ajde ja da kažem, kada sam video ovaj video, dakle, uplašio sam se da je neko ušao u moju glavu i snimio ono što sam pisao u romanu Đubre, jer ovo je bukvalno ta scena. Da. Samo fali Dragiša da im izdeli šamare jednom i drugom. Dobro, to ne znamo da li se desilo posle. Pa fali, jer bi vezao zašto je Dragiša samo u mojoj glavi, a nažalost, ili možda na sreću, ne i u stvarnosti. Ali ovo je bukvalno ta scena i to sam bukvalno tako zamislio i prosto ono koji sam ja menica. Ali meni je mnogo... Koliko su njih... Mislim, ali to ti je to. Kako drugačije da zamisliš Žurku Informera od nečega ovakvog debutanta? Imali smo, ja sam se dopisivao, u stvari ovo mi je postao naš drugar Milorad Kapor, glumac. Aha. I ja sam se zavitlao, rekao ja da se toliko čačkam, brate, nadrljao bi jadan, kao Željko Mitrović. On kaže, brale, i ja sam se čačkao i ostao sam bez kose, kao Mića Berić. On se na pogrešnom mestu čačkao. Kako uopšte gledaš na fenomen Informera i Pinka danas? Jednostavno, ja niti te novine čitam, niti kupujem, niti gledam tu televiziju. Pokušaš da budeš mentalno zdrav? Ne, jednostavno, to je u mojoj kući nije jedini kanal koji se ne gleda i koji je zabranjen kod mene. Tako da, u mom stanu, ja sam gazda koji, što kaže, odlučuje. Da, da. Sram ti bilo je. Sad prelazimo na sport. E ko? Sad prelazimo na sport. Znači, ljudi, Srbija dobila medalje na evropskom prvenstvu u boksu i to zlatne. I to dve medalje i od koga nego od braće Rusa. Momci koji su doneli medalje za Srbiju, pitao sam malo pre Arsioma Agijeva na ruskom jeziku. Otkuda vi? Odakle si? Odakle ste? Izvinite. Znate šta mi je odgovorio Agijev? Rekao mi je, iz Srbije. I ja sam mu zahvalan na tome i to je... On sam pitao jednog i drugog odakle su originalno, dakle, odakle potiču. Onda saznate da je jedan iz Moskovske oblasti, a da je Vahida Basov iz Samare. Šta, oni su zapalili ovdje? Mi smo uz gas dobili dvojicu Rusa. Oni su, pa ne, boksera i dobili smo dve zlatne medalje. Pa da, iz Rusije. Uz gas ide. Kako uopšte gledaš? Kako gledaš uopšte na to da stranci nastupaju za Srbiju? Pa, jednostavno... To je tebi teško. Ne bi teško, da. Pogotovo je to... nekada nije bilo stranaca uopšte u timovima, ne da imaju naše pasoše. Da, da, u srcu. A sada smo svedoci zadnjih 15-a godina, uvek pred finale kupa, kada ne mogu svi, kada ima određen broj stranaca dozvoljeno. Znači, u Euroligi, Eurokupu može da igra 12 stranaca. Dok u našem takmiče, onda kreću ovi... I onda kreću za 48 sati pasoši. Da, da se vade. Pa u zadnjih deseta godina sigurno je 15 američkih... Šta je Amerikanac za poslu na Srba? Pa da, tako da... Ali generalno, naravno, da bih uvijek voleo da naši ljudi osvajaju medalje... Evo još jednog dokaza da su Rusi sa nama, jel? Pa možda smo dobili popust. Da. Šta je sad konjički sport? Pa tebi, sad idem na konjički sport. Ti malo si involviran, pošto si tamo iz Mačve i znaš da Mačvani vole konje i da je to to. Jedan od najstarijih hipodroma. Hipodroma je u Bogatiću, jeste. A međutim, došli neki novi ljudi, neki naprednjaci, došli na vlast, pa i konji krenuli da bežu od njih u Šapcu.
desetak konja izašlo je iz Šabačkog hipodroma. Naime, oni su probili ogradu iz padoka i odlučili su da se prošetaju kroz grad, pa su otišli skoro do centra grada. E sad, na svu sreću, u tom momentu kada su oni izašli sa hipodroma, u tim momentima su i veterinari iz veterinarske stanice Šabac krenuli na intervencije. Kada su videli konje, odlučili su da te intervencije odlože i da konje prate i pokušaju da ih uhvate. Počeli konji da beže, kako dobro rukovode gradom. Već vidim to, što da kažeš, ti novopečeni naprednjaci biznismeni, verovatno zapali tompus. Kad su ono šetali, kad su osetili konji. Nijedan konj nije pobegao za 5 godina. Koliko smo, sedeli smo pored onog hipodroma, nikad nisi svom vidio, trošku, urlali konji, oni kaskali, brate, nikakav nikad problem. Niko nije pobegao. Ej, nikad ni jedan konj nije pobegao. Štale bile sređene. Sad kad se vidio kakvi su im konji, konji, brate. Konji rekli... Njet! Njet! Ide po mozu! Ja sam kažem ljudi, ali konji se okupili i rekli, braćo, pežimo. Uvozimo boksere, izvozimo pežimo konje. Pežimo odavde i evo te. Da, tako da, ali kad smo već kod Šapca, ima jedna lepa vest. Aha. Hoću da pozdravimo Mare, našeg malog druga, Nemanju Pavlovića, naš pratilac verni koji je proglašen za najbolje levo, desno krilo u rukometu u ekipi Pionira kadeta na prvenstvo Srbije. Nažalost, bili su drugi, ali mali Nemca je to. Čestitamo Nemci koji nas redovno gleda, tako da ćemo eto koristiti priliku nekada nekog i da pohvalimo. Mićo, hvala ti što si bio naš gost. I da ubodemo tu trojku jednom kad bude trebalo pravo. Što je novo normalno, brate? Da. Malo daš došli pričali o sportu. Malo sam se relaksirao. Onaj prvi deo mi je bio bez veze, ovo drugo smo se lepo. To ti kaže, brate, ustane dosadno. Sljedeći možda zovemo Cecu. Zvezde Granda finala ide polako, brate. Sve može. Ja bi Sašu Popović pre. Može i on. A sad kad si spomenuo Zvezde, sad mi je palo na pamet. Ne znam da ste, da ja sam pročitao da album sa sličicama Zvezde Granda. Aha. Ste čuli za to? Ne, da izlazi. Da li je to istina ili znaš šta, Mićo? Pa ne znam. To je ta Zvezde Granda su u okviru ove kuće. Kuće, da, da, moramo. Zvezde Granda su u okviru ove kuće. To je strateški partner, brate. Ne samo to. Nemam problem. Ne, okej, nego i ti, i on, i ja imamo obavezu da kupimo album. Album i da lepimo. I tapke. I da vidimo koja je, da, da. Par, ne par, da je. Dragi. A po klapke? I po klapke. Da, da. Daj, gledalci, bilo je ovo 213. izdanje vašeg omiljenog podcasta Dobar loš zao. Vidimo se sledeće srede na istom mestu, u isto vreme, 20 sati, portal nova.rs. Nenad će vas lako noćirati. Nažalost, pre nedelju dana bili smo svedoci snimka gde smo videli kako se putem nacionalne frekvencije biju žene i nije bilo potrebno da prođe ni par dana. Postali smo svedoci da se to radi na ulici Novog Sada. Kamera je to zabeležila. Šta je ovo stvarno što će to je, čovek je prebio ženu koja je držala dete na sred ulice. Dobio orden, šta? I pa verovatno dobio poziv za zadrugu. Da ne biste zadržali završili u zadruzi, zadržite svoja moralna načela, izlući ćemo se i gledamo se za nedelju dana ponovo. Živjeli. Strita, muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se pokazuju ko je veći...